Pojoš kanal, ja sam Krile, drag i moj, u tom video ćete vidjeti 5 vrsta igrača u Brawl Starsu. Ovo će biti jedan veoma zanimljiv video, ali prije nego što počnemo, više po vas gledaj moj klip, zapravo ne subscribe na moj kanal, tako da sačekajte. Ostavite like, sube su besplatni, pa poboljšit će postanete dobri ljudi. Tako da, dragi moji ljudi, znači vas smaram, krećemo odmah. Boosteri. Bravo svima ljudi, ja sam najbolji igrač na svetu i danas bukvalno da butam ovu rotu. Znači, kao to možete vidite, ja bukvalno imam 3 milijarde trofeja, tako da moram ovu rotu da izbutam do 69. ranka. Znači, krenuli smo i sad ćete da vidite kako je jednostavno biti pro igrač. Znači, ja uzimam tamo bave kjubove, evo i vidite, bukvalno sam ubio najOP blodala u celom Brawl Starsu. Znači, jednostavno je biti pro igrač. Evo kao što možete da vidite, ovaj gole din bukvalno me samo tvar. Ja sad molim ovdje da te skempam s ovim mojim gadgetom koji jako mludi. Znači, evo posle 3 tata igranja sam se uspio izvući od ovog dina, hehe, ali one napada me Piper. One napada me Piper, one, oti, aaa! YouTuber. Zdravo svima i dobrodošli na moj kanal Brawl Stars Gaming i ovom videu ćete gledati kako ja igram sa Rose-om, tako da ostavite taj like i subscribe. A evo ja ću sada da ubijem ovog Broka, samo prema što ubijem i Broka i Daryla. Želim da kažem još jednom da obavezno ostavite like, ne znam da li sam to i rekao uopšte, ali evo sad ćete da vidite kako ja igram kao pro. Ja sam najveći pro u Brawl Starsu, znači gledajte ovo, ja samo sada bukvalno ovde se bijem sa Darylom, znači gledajte ovo. Ja sada volim ovde da snimam ovako i da lajvam, bit će lajvova, bit će svega i svačega, samo vi mene tako gledajte i sve u svemu. Ne znam sam šta radim, ali sve u svemu, volim da se ovde kempam i da gledate kako ja igram sa mojim brawlerom Rose-om. Rose je jedna baš savršena brawlerka ili brawlerica. Sve u svemu, ja sam gotov, ostavite like, sub i ostavite ih. Rager. Počinješ ovaj jedan grozni game, zašto ja moram da igram ovu igricu? Zašto ja igram ovu igricu? Evo gledaj sad ovo, gledaj sad ovo, ja ne mogu da uzmem ovaj Power Cube samo zato što ovaj Rico ima duži range od mene. Pa ovaj igrica apsolutno nije fair, pa ja ne znam šta se ovdje dešava. I zašto ovaj Rico mene samo napada, zašto ne napada, ne znam. Zašto napada ovaj Power Cube ovdje? Zašto napada ono tamo zonu? Šta da rad? Evo sad ba napada Power Cube, poslušao me, ali sve u svemu, on mene i dalje napada. Rico, zašto mene ostaviš na miru? Ljudi bre, pa ovo je propalo, pa najbolja igrica je bila Zmica iz 2002. godine, pa ovo je propala igrica, evo gledaj sad ova će da skoči na mene ubije, pa šta je ovo? Gledaj ti kolika je brate zona, gledaj samo 6 igrača ostalo, zašto se ne ubijaju i kempaju za sve, najgori igrači bre, najgora igrica bre, ovo ja ne znam zašto igram, sad ću ovaj telefon da razbijem od zid, ili još gore, sad ću ovu igricu da obišem bre, gledaj sad ovo, gledaj ona MZ opet mi se pojavila, evo sad je ovaj Piper, o gospode bože šta se ovdje dešava, zašto samo mene napadate bre, mrzim ovu groznu igricu, mrzim ovdje sve bukvalno. Ma sad ćeš ti da vidiš bre, mrzim vas sve bre, znači mrzim vas, evo gledaj sad ovo, ubiše me kako je ovo grozna igrica, mrzim je. Lager. Sad ću da rešim sve igrače, znači bukvalno ja sam najjači, ne znam šta govorim, ali sve jedno znači rokam, sad ću imam Power Cubić, kako je Power Cube, lep, kako je ova igrica, šta, hoću da vinam, ne može, pucam Power Cube, ne mogu da ga ispucam, pucaj, skonektovalo me, one, vrati se u igricu, -600, Kemper. Samo polako, tu si. Ljudi, bukvalno, ovo mi je bilo nevjerojatno i smiješno za snimanje. Pišite mi koji je po vama najsmiješniji tip igrača i to bilo to za ovaj video. Tako da, dragi moji, kako vam bilo sve za ovaj video, jasno se svi vam bio zanimljiv, koji jeste, ostavite lepi like, dokao sam se na kanal i uključite zvonce na pucijet naredni video. Tako da, to bilo sve za ovaj video, a mi se vidimo u nekim od narednih klipova. Pozdrav, dragi moji ljudi.